Ove godine, po 32. put, otvoren je tradicionalni second-hand bazar u starom slovačkom parohijskom domu. Organizatori cene garderobe, obuće i dodataka za domaćinstvo nisu menjali. One su i dalje simbolične, 50, 100, 200 dinara. 22-godišnji Zlatko iz Stare Pazove ne krije da voli second-hand radnje i da često kupuje tamo. Najčešće idem ovdje u Pazove, bio sam i u Novoj Pazovi, u Inđiji baš nema nešto posebno, kod nas ima svašta. Tražim obično farmerke, majice, dukserice i ne smeta mi što je neko drugo nosio, operem par puta i onda zadovoljan sam. Ovaj duk sam uzeo iz second handa pre 3-4 godine, ne znam baš tačno. Uzeo sam ga za 600 dinara otprilike, a moja garderoba obično sve je crno. Bazar redovno, dva puta godišnje na proleće i jesen, organizuju vredne članice Udruženje žena Tabita pri Evangeličkoj crkvi. Prvog dana je posećenost bila očekivano dobra. Zaista su se sugrađani potrudili, trebalo je to razvrstati, bilo je malo naporno nama, ali mi smo to već uigran tim, tako da smo to savladali i razvrstali, bilo je 12 žena. Imamo jednu damu, našu sugrađanku, koja nije iz naše parohije, ali to ništa na tome ne menja, a koja voli i malo da se oblači unikatno, da tako kažem, tako da ima i odeću prepravljenu, recikliranu od naših slovačkih suknji, i prsluk je imala, i maramu je jednom kupila, valjda je napravila od nje, ne znam, neki ogrtač, i sad je kupila i neke krpice koje će da ukomponuje u odeću neku, verovatno neka prijateljica rekla je da ide za Pariz. Cilj je da se što više stvari rasproda, jer će novac biti upotrebljen u humanitarne svrhe kao i obično. Ukoliko želite da budete humani, ali i pronađete za sebe ili svoje bližnje povoljne stvari, možete posetiti Second Hand Bazar sve do 19. aprila u vremenu od 14 do 19 časova.